Posle izjave od 20. septembra da je osnivanje start-up centra veliki korak za odliv mozgova iz Čačka, za početak u Beograd, a kasnije naravno i diljem Evrope i sveta, gradonačelnik Čačka Milo Todorović izvinio se prvenstveno mladima za lapsus koji je napravio. Moj lapsus, izvinjam se svima onima, posebno mladima, ako su se našli povređeni i uvređeni. Naravno da je cilj jeste i taj novac je već na računu grada Čačka, 47 miliona dinara je na raspolaganju u našem gradu, pre svega okrenut prema mladim kompanijama, mladim inženjerima, visoko obrazovanim mladim ljudima koji će naći mesto u Domu kulture na 620 metara kvadratnih. Uskoro očekujemo, mi kao grada raspišemo javni poziv, da se opremi prostor, naravno da se uredi i da se u narednom periodu razvija, ali pored toga, naravno, grad Čačak unazad dve godine puno toga čini za mlade i sve ostale, naravno, razvijanjem industrijskih zona, mislim na industrijsku zonu u Preljini, za strane investitore, naravno, ne zaboravajući i domaće investitore u Konjevićima, očekujemo narednih 10 dana da budemo prisutni svi zajedno i na otvaranju industrijske sezone u Konjevićima, odnosno svega onoga što smo učinili, a to je i saobraćajnica, i gasifikacija, elektrifikacija, vodovod, kanalizacija, planski akt, sve ono što je neophodno za razvijanje domaće privrede. Očekujem tamo već da se naše domaće kompanije do kraja godine razviju u velikom obimu, naravno da zapošljavaju dalje naše sugrađane. Takođe, u toku oktobra očekujem da se na lokaciji CER, dakle, bivšoj lokaciji CER, sada Slovas, pokrene proizvodnja Viland Elektrika i sve su to veliki koraci i pomaci za naše mlade ljude da znanje i pamet ostane u Čačku, da učinimo sve da i oni koji su otišli da se vrate u Čačak. Naravno da već u decembru mesecu očekujemo i početak probne proizvodnje u Forverku u Preljini. U subotu sam svojim saradnicima obišao gradnju, odnosno izgradnju te velike kompanije, a već na proleće i punu proizvodnju Forverka i Eldizija i zaista to je impresivno i to je jedan zaista ozbiljan put Čačka u reindustrializaciju i sve ono što je neophodno nama, a to su fabrike, nova radna mesta, visoke tehnologije, a samim start-up centrom i nastavkom naravno rada na većem i boljem kvalitetnijem prostoru naučno-tehnološkog parka u Čačku, da se mladi ljudi zadrže u Čačku i da zašto ne iz Čačka plasiraju svoje znanje putem savremenih komunikacija svugde po svetu. Todorović je pojasnio i kako je sporna izjava od 20. septembra trebalo da glasi. Trebalo da glasi samo da učinimo sve da zaustavimo odlazak mladih i obrazovnih ljudi za početak u Beograda dalje, a onda dalje po Evropi i svetu. Dakle, da učinimo sve, da činimo svi. I taj dan je zaista bio za mene više nego radostan i za sve nas. Nadam se da 47 miliona dinara nije mali novac i da će to zaista u samom centru grada biti izuzetno dobar prostor za mlade ljude, za sve oni koji žele, ne mora da budu ni mladi, sve oni koji žele se bave početnim biznisom. Imaće šansu da zaista imaju sve na jednom mestu u centru grada i naravno da to u stvari, to je prvi korak, ali ne mali korak za zaustavljanje odlaska mladih i obrazovnih ljudi iz Čačka. Dakle, to nije samo problem Čačka, naravno, vi znate da to je i regionalni problem i problem Republike Srbije. Zaista mislim da svi zajedno treba da činimo i lokalna samouprava, naravno i država, da radimo na tome da što više naših mladih obrazovnih ljudi ostaje u našim sredinama. Tako je trebalo da izgleda. Odgovarajući na pitanje novinara o tome kako komentariše to što ga je na sednici glavnog odbora Srpske napredne stranke, predsednik stranke i predsednik Srbije Aleksandar Vučić prozvao jer nije održao konferenciju za novinare povodom sporne objave jednog od lidera Saveza za Srbiju Željka Veselinovića, na račun premijerke Ane Brnabić, Todorović je kratko prokomentarisao da su oni Vučiću u odličnim odnosima. Ja ću vam samo reći da je odnos između Aleksandra Vučića i mene lično, hvala na pitanju, odličan. Samo toliko. Stanje na Moravi jeste kritično, ali nije alarmantno, izjavio gradonačelnik, komentarišući problem zagađenja Zapadne Morave i Lupnjače, gde su, kako je rekao, i dalje prisutne površinske mrlje od ulja i masti, a krivac još uvek nepoznat. Od nadležnih inspekcija gradsko rukovodstvo zatražilo je da svoj posao rade savesnije i što pre dostave informacije o tome ko je zagađivač, napomenuje Todorović. Mi smo u stalnom kontaktu sa Zavodom za javno zdravlje i dobili smo pre nekoliko dana
izveštaje od zavoda, nažalost, i dalje se pojavljuju površinske fleke od ulja i masti. Mi smo u jutrošnjem sastanku imali temu, naravno, kao veoma važno, i uputili ponovo zahtev Republičkoj inspekciji i sanitarnoj i zaštite životne sredine i naravno upravi za vode. Ono što smo takođe uradili, kao što znate, da se ne vraćamo od 15. augusta, jeste da smo prekinuli kupališnu sezonu, da smo podigli branu na Moravi, da Zavod za javno zdravlje na našu inicijativu i njihovu pojačano vrši nadzor na Lupnjači i Zapadnoj Moravi, da smo takođe uputili zahtev Ministarstvu odbrane da se urade ispitivanja u krugu kompanije Sloboda, u kojoj mi, ani Zavod, nema prava pristupa, da su oni dali taj nalog i da je taj postupak urađen, da smo onda dobili nalaze od njih da je, što se tiče te dve rečice, od kojih se i pridvorička reka Jezdinska i pravi nastaje Lupnjača, da nema tih ulja i masti. Nažalost, u Lupnjači i dalje ima, u nešto manjem obimu, ali ima. Dakle, jutro smo ponovo inicirali sve tri inspekcije da rade svoj posao savesnije, da vide ko je zagađivač. To nije posao ni Zavoda za javno zdravlje, ni grada Čačka, ali jeste, naravno, mi smo adresa da sve što nije dobro, da se bavimo time. Da mnogo savestnije, mnogo brže i efikasnije nam dostave informacije ko jeste. Zaista činimo sve što možemo i onog trenutka kada budemo imali egzaktan podatak od republičkih inspekcija, tog trenutka ćemo preduzimati mere bez želje da uzbunjujemo javnost, bez velike potrebe. U ovom trenutku stanje jeste kritično, ali nije alarmantno. Dakle, to pokazuju ti parametri. Dakle, nema kupanja. Da li će biti, to će sigurno kada se dobiju egzaktni podaci od republičkih inspekcija, onda će naravno i štab za vanredne situacije doneti određene odluke. To je ono što mogu zaista da kažem. Ne bih nikada optuživao nikog unapred dok nemamo konkretne parametre. Komentarišući kritike na račun iznosa sredstava planiranih rebalansom budžeta na poziciji gradonačelnik Todorović je objasnio da je reč o sredstvima koja nisu namenjena samo za ugostiteljske usluge, već i za poklone gostima, reprezentaciju, objavljivanje javnih poziva, i napomenuo da su sve pozicije u budžetu i način trošenja novca potpuno transparentni. Možete pogledati, zaista ja vas pozivam sve da u Upravi za finansije pogledate taksativno u svaki dinar šta je tu sve predviđeno. Mislim da je ukupno za troškove ugostiteljskih usluga predviđeno 4.700.000 dinara. Dakle, tu su pokloni, tu su putovanja, tu je reprezentacija, gosti, objavljivanje javnih poziva za izbor načelnika, direktora i tako dalje, tako dalje. Zaista, sve je javno. Znači, budžet grada, rebalans budžeta grada je javni dokument, on mora da bude dostupan svima vama, svima nama. Ja ništa nisam poseban u odnosu na vas, i dakle tamo ćete vidjeti sve po stavkama šta se koristi. Ako me pitate za mene lično, ja nisam zaista ni jedan jedini dinar dnevnice, ni euro za odlazak u inostranstvo i za domaće putovanje nisam podigao za ovih 27 meseci, niti ću. Da se ne ponavljam sada, i neke druge stvari nisu ni važne, to je manje bitno, ali kažem, zaista mislim da ja nisam konzument toga zaista, ali veoma neprijatno i neprikladno bi bilo ako vam dođu ozbiljni investitori, potencijalni investitori, ljudi koji su počasni građani grada Čačka, ljudi koji su zaslužni građani grada Čačka, ambasadori, diplomatski kor, da moji saradnici i ja zaista to činim uvek kada mogu, da im ne budemo najbolji mogući domaćini. Da li je to mali poklon, da li je to ručak, da li je to nešto, ali zaista to Čačak sebi ne sme nikada dozvoliti. I taj populizam te vrste, mislim da ne sme da nadvlada zdrav razum. Dakle, to isto kao kod nas u kući, koliko god da imate sredstava, uvek ćete gledati da budete što bolji domaći. Nemački Vorwerk pokrenuće u decembru probnu proizvodnju na lokaciji u Preljini, dok će na proleće početi sa kompletnom proizvodnjom, najavio je Todorović,
i dodao da će u novo izgrađenoj fabrici definitivno biti zaposleno 1000 ljudi. Definitivno u Forverku i Eldiziju će raditi minimalno 1000 ljudi. To je 1000 porodica. U kom vremenskom intervalu? U decembru mesecu ove godine kreće probna proizvodnja. Na proleće sledećeg godine puna proizvodnja. Naravno da i na vašim portalima, na vašim medijima svakodnevno su pozivi za konkurisanje, koliko sam ja video, a trudim se da budem obavešten. Naravno da su prvo krenuli sa inženjerskim kadrom, sa menadžmentom i tako dalje, a onda kreće i ozbiljan broj prijema ljudi u proizvodnji neposredno. Dakle, 1000 ljudi u kom intervalu u naredne dve godine će biti pun kapacitet. A ja sam ubeđen u razgovoru sa doktorom Mellerom i menadžmentom Forverka da će biti i više od tog broja. Dakle, prelepo je kada odemo u subotu i vidimo kako to napreduje. Ja ne mogu da verujem da se neko ne raduje tome. Želimo da pokažemo našim ljudima da su ti ljudi dobrodošli u Čačak. Da smo mi dobri domaćini. Da je nama Kren pre 115 godina napravio hotel, bioskop i balsku dvoranu. Dakle, da su svi ljudi koji dođu u Čačak dobrodošli. Da nismo vandali, da nismo ljudi koji, ne znam, dakle, da su dobrodošli i oni su to prepoznali. Zaista, ti pregovori su trajali dugo i mi smo uspeli, veoma sam srećan. A nemojte da omalovažavamo te ljude. Nemojte, naravno da su oni došli tu da zarade novac, pa to je nesporno. Ali će da investiraju ogroman novac, da obuče naše ljude, da naši ljudi zarađuju pošteno platu, da odu u penziju. Prelepo je kada imate u Forverku nekoliko već drugu ili treću generaciju naših ljudi koji su rođeni u Nemačkoj, a rade tamo, roditelji su im u penziji. Dakle, oni daju šansu. Mi, nama je tu da je iskoristimo i da je razvijamo. Willand Electric takođe iz Bamberga, respektabilna firma. Na dobrom putu smo do kraja godine dovedemo i treću nemačku kompaniju. Takođe respektabilno. Kada dođe jedna, druga, treća već, mi smo grad druželjubivih, kulturnih, obrazovnih, pametnih ljudi. Hoćemo to i da ostanemo. Takvi smo bili vekovima. Znači, hoćemo da budemo dobri domaćini i hoću da, i želim, a oni se osjećaju već ovde divno. Već su bili doktor Meller i njegovi saradnici 7 ili 8 puta za godinu dana, nešto više u Čačku. Zaista se osjećaju prelepo. I vide koliko je Čačak lep grad. Oni ga možda mnogo bolje vide nego mi. Dakle, pa nama skreću pažnju koliko lepih stvari ima. Gospodin Mihajl Kovarski kao nadzor je tu već mesecima u Čačku, tu živi. Generalni direktor koji je Srbin takođe će živjeti ovde sa porodicom. Dolazi, iz inostranstva se vraća u Čačak, odnosno u Srbiju i u Čačak. To su sve lepa dešavanja i oni mnogo bolje vide i našu atletsku stazu, odnosno šetalište i park i sve ostalo, jer uživaju u tome. Mislim da dolaskom još naših mladih ljudi koji će biti na obukama u Nemačkoj, novim saznanjima i novim znanjima, razvojnom centru, mi samo dobijamo. I naši fakulteti, i naša visoka škola, dakle, svi dobijamo. Mi se to borimo. Osnivači naučno-tehnološkog parka, pored Instituta za voćarstvo i dva udruženja, su naše visoko obrazovne ustanove. Dakle, svi to ljudi rade volonterski. I to je put. Ako spojimo visoko obrazovanje, posebno visoku školu strukovnih studija, kroz dualno sa privredom, u ovom slučaju sa jakom privredom, gde je i Staks, i 9. septembar, i Unipromet, i B-Export, i PS, dakle, svi veliki sistemi, uspeli smo dualno obrazovanje u tekstilnoj industriji, zašto ne bi uspeli u metalskoj? Ipak metalska industrija mora da bude pogon razvoja. Imamo problem sa fabrikom reznog alata, on datira koliko već, 25-26 godina. I to rešavamo, i to pokušavamo i činimo sve da rešimo na najbolji mogući način. Ali je mnogo posla, zaista. Ja neću bežati od posla, neću da se krijem, naravno. Ali hoću i vi da znate da nije lako. I za te investitore, i za domaće investitore, nije lako i za naše ljude da ih ubedimo, da ostanu ovde i da zapošljavaju ljudi. I u Srbiji ima mnogo dobrih lokacija, odličnih lokacija gde naši isto privrednici mogu da odu. Ono što mi pričamo ovde, pa kao, da li smo besplatno tamo, pa ovi negde u Srbiji nude našim privrednicima iz Čačka besplatno zemljište. Dakle, borimo se i za naše domaće, da i u njih investiramo što više. Sve što im treba, naravno što je u zakonskoj regulativi, sve što im treba. Od skupih projekata
gde su trafostanice, do infrastrukture, putne, do naše lokalne, komunalne, kanalizacije, vode, svega ostalo. Dakle, gradonačelnik je najavio da će na jesen biti zamenjeno 35 stabala javora koji su se osušili u velikoj akciji sađenja na Keju na početku leta. Kako je rekao, grad je imao odobrenje Srbija voda za sadnju. Naravno, ne bismo radili ništa toliko neozbiljno da sadimo pa da vadimo. Prvo, nije u koritu reke, ono jeste u plavnom području, ali tamo ima već, ako se ne varam, 90 stabala u tom potezu. Dakle, između dva mosta. Tako da je ovo prva sadnja koja je, rekao bih, tipska i koja je ograničena. Gde ćemo da nastavimo, naravno, sa druge strane bedema i da nastavimo i u ostalim delovima grada. Ali tokom jeseni sigurno će se podsaditi ona stabla koja su osušena. Gradonačelnik Čačka je rekao da je u toku drugi javni poziv za izgradnju stambene zgrade za Rome. Kako je objasnio, za sada ostaje da se zgrada gradi u Košutnjaku, da je i predviđen prostor za socijalno stanovanje, mada nije isključio mogućnost da se novim planom centar definišu nova mesta za tu namenu. Podsjetio je da je ponovljen tender za izbor izvođača za rekonstrukciju skupštinske sale i izrazio očekivanje da će jedino svečana sednica povodom dana grada biti održana van te lokacije.